Borim se sam sa samim sobom, se borim i jako je velika bitka ovih meseci od kako mi se rodilo dete i vagam da li da pređem onu crvenu granicu i da kao lav pokažem kandže i čeljusti. A vi koji ste mnogo normalniji, vi koji ste ljudi, ajde da kažem, samo prošli kroz geto i niste toliko iskrvarili i toliko krvarili druge, kaži mi kako ti to podnosiš, kako se s tim boriš, da li se prijavljujete u policiji, da li se tučete na fer, da li te pretnje, uvrede i klevete idu iz krajnosti u krajnosti ili ima neki, nagoveštaj pomirenja između vas? Nikako, Kristine, da ti kažem, zato što sam ja tom čovjeku nećemo da mu dajemo što kažeš na reklami. To je jedan, slobodno mogu da kažem, nemoralni degenerik. Da mi je pominjao i pokojnog oca i sestru, razne izmišljotine izmišljao. Ne znam koju foru ilegalno mi je kanal oborio. Preko 70-80 pesama mojih je nestalo sa YouTube-a. To samo on zna kako uradio uz pomoć tog njegovog drugog nemoralnog degenerika. Ali kako se zove, pa na šta lično me dotiče to da kad mi neko dira porodicu, mene, decu, što su oni uradili. Neću da ih imenom, zato što sve to u procesu, sve će to doći na svoje. Ali teško je, znaš, teško je da se bori čovjek sa tim, a onda kapiram da nisam jedini u tom problemu i nekako inat i moj karakter mi ne dozvoljava da posustanem, ići ću do kraja, pravno i pobedit ću, ali voleo bi da to može se rešiti na drugi način po kodeksu ulice, jer bi voleo da mi to kaže lično u oči kad me vidi, ali ne verujem da bi to smeo i mogo da uradi, nego putem društvenih mreža to tako lako da se radi. Ali ja ću da izdržim i kad bude se sve to završilo, ja ću javnosti da objasnim o čemu se tu radi, jer to je čovjek koga nije bilo 20 godina na sceni, ja sam mu pružio ruku spasa, pokojni Bane i ja smo trebali da radimo pesmu sa njim na moju inicijativu i nažalost on je preminuo i iskoristio je bit koji sam ja napravio, to je uzeo za sebe, skinuo free download sa interneta, on je to uzeo za sebe, tekst sam pisao svoj deo ja, refren sam pisao ja, a on je koliko netalentovan iskoristio pre 20 godina svoj deo, jer nije mogu da napiše, bio u fazonu kao ti si tu pokidao, daj napisat ću tvoj deo, nije problem. Znači, pružio sam mu ruku spasa da bi on na kraju tu pesmu okačio na svoj kanal bez mog odobrenja, jer je on meni gost u pesmi. I kad sam se suprotstavio tome, jer to je kako kačeš pri pesmu na koji si ti meni gost, mislim, van svake pameti. A pritom izdavačka kuća za koju smo trebali da izbacimo tu pesmu nije uopšte odreagovala na pesmu koju sam poslao. Platio spot, platio sve uredno. Od tad je počela moja noćna mora sa tim čovekom. Mogu slobodno kažem bolesnikom, jer proganja me Kristijane 24 sata, 3 godine. Znači kako ustane, znači tokom noći ljudi mi javljaju, znači non stop je opterećen sa mnom. Ali opet kažem, to govori o njemu. Nisam znao da sam toliko vredan i da toliko vredim čime toliko pominje, ali sređi se sve to. Kaži mi jedno, najveća sujeta, ajde, pored one u kriminalu, to da ne računam, je među pevačama na estradi. To sam čuo. Živa istina. I prisustvovao sam mnogim, ajde da kažem, aferama i spletkama i poturanju nogu i sklanjanje jednog, drugog, trećeg. I svako ko uvati neka od ovih pevačica, frajera ili muža nekog jakog, nekoj svojoj konkurenciji zabada noževe gdje god stignem. To sam vidio svojim očima i to znam da je 100% sigurno. A da ljudi, kao sada što komentarišu, da nije to neka ta sujeta. Jeste, Krilo, zato što, kako se zove, teško ko podnosi tuđi uspeh. To je ono srpska stara što meni, nažalost, s jedne strane boli. Evo, reći ću jedan primjer. Ja sam, nema tko kolege, nisam Krile izbacio pesmu kad izbaci novu na svoj kanal, na Instagram. Čak kažem, pošalji mi da šerujem na story, da se pomažemo, da guramo jedni druge. Znači, verujem, evo, ne znam dalje, dvoje, troje kolega izbacilo moju pesmu kad izbacim. Ja sam sve njih poštovao, dalje to, ja ću da budem prvi, bolji. I onda sam skapirao da je pogrešno to što radim, samo sam se povukao. Znači, svoj ono ko mene ispoštuje, ni više ni manje, ja ću njega ispoštovati, a u suprotnom, što bi ja to radio, ne vidim sebe u toj priči i drago mi što nisam deo tog show biznisa. Mene su zvali 100%, zato što mislim da nisam za to, jer ja volim kada je neko prema meni čovjek da budem 15 puta bolji čovjek prema njemu. Volim da sve bude, da ne zvučim banalno obostranom interesu, da se poštujemo, da to traje, da ne bude to jednokratno. Ali tu je toliko sujete da
pokojni Bane i ja kad smo izbacili album za City Records 2015. Pa ne znam da li mi je na prste mogu da peure koliko nam je kolega čestitalo od srca.